on je bušio kadu pre 15 godina, jedan majstor Moma, i skinuo je ono što ste vi rekli, onu malu olovnu, i stavio sifon. rebrastu, što je malo van pameti. Dobro. I sada vidite koliko tu malo ovdje ulaz njegov, koliko je mali. Da, vidim to. Kao hemijska olovka mu tu ulaz. Nije. A? Pa malo već. Ne, ovo je cev koja ide od tuda. Da. I sad sve što dođe treba tu da prođe. Da. Sad ćemo da imamo, znači, pošto je sad premošteno sve. Ona je tu negdje pukla. Ovo je crevo. Čišćeno je ovim Dobro. kablom. Tad se probušila cev, ova cev je mekana. Aha. I onda se ona sa sajlom probuši i to je problem. Ajde, sedite. Evo, gospodine. Sad ću ja da pričam kad krenem. Ajde, sad prvo... Sad ćemo prvo da sjednemo malo, pa da... malo, pa ću ja sve... ja volim da pričam. Dobro je. Da počnem. Može. Dobar dan, pozdrav svim pratiocima kanala gospodina Slavka. Sad se nalazimo, ja sam Miki, nalazimo se na Banjici. Imam veliki problem sa odlivom ispod kade. I sad šta mora da gospodin Slavko zna? On sad mora da zna šta je rađeno pre 46 godina, kad je ovo sve pravljeno, ceo soliter i cela zgrada, on mora da zna koji materijali su bili, šta je bilo, šta je hteo konstruktor, šta je hteo majstor. Nakon, znači u originalu kad je pravljeno, pre 15 godina je bio jedan majstor Moma koji je bušio kadu, napravio zidić od kade, stavio, ili je curkalo bilo, pa je nešto skidao, pa je stavio. I pre godinu dana je čišćeno taj odliv sa sajlom i od tada malo curka, malo ne curka, malo ovo. Sad gospodin Slavko sve to mora da zna od početka. Šta je ovaj radio pre 46 godina, šta je ovaj radio pre 15 godina i šta je sad ovo ispred njega. I sad za sve gledalce bit će iznenađenje, znači on curka, ovo sifon crevo je debelo, a ovo ovde gde ulazi je malo tanji. Kako je to sad taj majstor stavio, da li ima neki adapter, da li ima redukcija, to će biti pravo iznenađenje da vidimo šta i kako. Eto, gledajte nas do kraja, pa ćete vidjeti. Eto, pozdrav, znači veliki posao. I šta još želim da kažem da gospodin Slavka? Znači, on nije samo majstor, lako je to reći izvanredan majstor, on je spasilac. On je spasilac ljudi i porodica, ja gledam njegove videe i videoklipove i vidim šta znači, koliko je to, šta znači čoveku kad ima na glavi vodoproblem. Znači, on je i spasilac, to želim da kažem, znači ne samo stručnjak, nego i spasilac. Eto, ostanite s nama do kraja pa da vidite šta je ovo, šta će biti. Ne znam da zatvorimo, da nam ulazi kamenčići. Ne, sad ćemo sve to da sredimo, samo moram da... poklopac. Evo ovako. Cijela problematika u cijeloj ovoj priči je u stvari rebrasto crevo. Je li tako? Rebrasto crevo koje je stavljeno dole i ugrađeno pod. Eto, ja ovo. Super. Ja otkačim. To je staro. Ono ulazi ispod ovoga. Gledajte sad. Evo kako puca, jao, druže je. Kako, Sad zamislite vi sajlo koja prođe kroz ovo, sad će ona njemu da uradi. Eto, tu nastaje problem. Kako puca ko... Posao majstora u ovakvim situacijama je da zalegne. Da zalegne ko... Da. A sad odvrćete sifon koji sam ja stavio nakradno, direktno u ovo. Tako je, eto ga. Riješili. Dobro. Sad da ne prospemo vodu tamo, moramo... Aha, ima... Voda koja se zadržava ovdje. Jeste. Ako nema kamenčića, možemo u šolju, jebi. Sad da sipamo u kadu, da? Ne. Evo ovdje, jao, da mi ne zapuši. Neće, čistit ćemo sve. Aha. Čekaj, doći si me to odmah.
i mekano je. Eto, što se da pokupim. To je već tu negdje, se vidi. Tu je negdje, a? Eto ga. Eto ga. Šta je on radio? A? Jasno. A vidi gdje je spojio, jo, kukulele je. Sifon crevo baš na ovu raskrt. On je 3 stavljao od creva, jebate. On je 3 stavljao. Sivo, belo i sifon. Evo gotovo. Pazite da ne pokorite mašinu. Ne. To je original cvet. To je original kad je građeno. To je to. To je original kad je građeno. Zid za kad... Eto s čime se susrećemo. Znači to je pre 46 godina, ovo pre 15 godina. To je to, vidiš. I sad tu su 3 sifon crevo,
Belo plastično i sivo plastično. Evo. I to baš na najgore mestu. Ja. Ste vidjeli? Ja. Eto za gledalce da vide šta i kako. Au, druže. Evo ga, to je to. Snimit ćemo ga posle detaljno. Da, on je isekao sifon crevo, isekao ovo. Ovo nije neka redukcija, nije nešto. I stavio u sivo, evo ga posle, stavio ovo sivo. Ovo je trostepeno, to je redukcija koja ide u cev. Ovo je redukcija, da? Da. Znači trostepena cev. Koja nije dobro zato što je prošlo. Kažite gledalcima, znači, šta je? Znači, ne smije da stoji ovako. U svakom slučaju zato što neće držati ništa. Ne smije zato što je previše ušlo unutra. Znači mora da ima meso, naša će ovo da dođe. Da bi moglo da stegne. Da bi moglo da stegne. Tako je. I ja, on je tu curko, znači. I on je tu curkao sve vreme. Ja, druže, sviđa što nećete. Ajde, sokić da popijem, ajmo pauzu. Ajmo pauzu malo da dođemo sebi, ajmo. I služi. Ajde, obrišite se malo. Igor, Ništa. obrišite se malo. Ću ja samo da vidim šta će to. Eto. Odlično. Vrće. Neće mi šte otvoriti, neće. Neće. To je to sad što se tiče njega. Za početak ćemo prvo ovo da napravimo. Tako. Sad tu je opasnost da curi. Nema sad od ovog, nema opasnosti. Zavisi ko radi taj, Da. od toga samo zavisi. Samo ne znam da li ću moći ja sad ovo da nabijem gumu. Hoće. Evo. Razlika između onog i ovog. Normala, a? Znači, užasno. Koliko stvari znaju da... Znači u milimetru. Ali koliko sam lakše na tako ovo... Da. Od onog. Aha, sad ću da vam osvetlim. Ajde. Sad se ja pogledam. Tako. Ne treba mi se sad. Mogu mi tesno sad. Mogu da se ispojim. Tesno mi pa ne mogu da se... Da. Pomeri što se kaže. Kažete šta radite sad? Pa moram da namažem sa polnom tečnim da mogu da nataknem gumu unutra. Tako, sad da vidim da to uspem. Tako. Neko se sad ne vidi vjerojatno šta je radila, nema veze. Editovat ću.
Jel ima manji ili je to? Jao je. Evo, gdje sam stavio tamo. Tako. Mislim da mi je lakše napolje da ga odredim. Evo ovako mi je komplikovano. Mora me bez veze. A sad. Da izađe malo, a? Da, moram da ne bi urao unutra sve. Gotovo. Sad je ona naša Iniki. Da li tu ide silikon sad? Ne, Ne. ne, tu samo guma diktuje. Pašću. Eto piše. Pokušao sam, ali neće. Da sluša. To je deo koji je najkomplikovaniji. U cijeloj priči. Či ne sme guma da uđe u... Ne, onda ništa ne drži. Nema šanse da se pomeri sada. To je ono što nam treba. Tako, sad ćemo to da spakujemo i da zacijutujemo. A on ima sifon da ne idu mirisi, ja? To ste napravili. Tako je. Da ima pad. To je to, sad nečim da ga zaštitimo da se ne pomera. Zato mi treba da... Još jedna kesa. Ne, nego nešto što će da ga drži na mjestu. Pa ciglu. Pa može to, ali može bilo šta samo da... Pa eto, ima unutra cigla, parče. Ja, ima unutra. Evo, vidiš. Da tamo još dublje. Tako. Ima još dublje veći parčić. Evo. Evo, baš ima ispod ovo. Sad sam pomerio. Sad kažete šta radimo, učvršćujemo ovo. Pa mora da se učestvuje, pošto gospodin daje neće sada da fiksiramo cev. Ja moram da stavim nešto što će da drži. 10 dana ne stoji. Da stavim nešto što će da drži cev da se ne pomeri. Znači ono može da se pomera, a ne otkačinje se. Ne, ovo sad ja moram da dobro da fiksiram. Da zaptim. Da bude suvo.
Znači, gosim Slavko sad stavlja silikon. Ali ne Nije to znam. silikon, nego zaptivka. Da, kažete šta radite? Zaptivamo da ne bi se vraćala voda iz slivnika nazad na ploču. Da ne bi došlo do poplave. Znači da slini onako da... Da se to ne bi desilo. Ako je mala uzbrdica da... Tako je. To niko ne bi radio. Pa mora da se radi, ovo je... Kao sigurnost. Pa ne, to mora da se zaštiti, inače... Ne vredi samo ovaj posao, ne vredi ničemu. Ako se ne zaštiti. Tu ima još novine, dajte mi da stavim. Novine? Između, da. Aha. Da ga nekako za ušuškamo kad ćemo posle. Evo ga. Kad se ovo sve osuši. Evo ga jedna. Imam još sve. Da, mislim da će i to već bude. Evo, još. Imam još sve. Mislim da neće sve. Znači, to je sve do 7. 8. maja. Ok. Kad se mi, Bože dragi, vidimo. Pozdravljamo i pratioce, pa eto, tad će biti drugi deo. Drugi deo, prvi Drugo deo. poluvreme. Da. Super, to smo rešili. Tu sad bube ne mogu da prolaze. Ne može da prođe ništa. Apsolutno ništa. Samo ćemo još malo da dopunimo. Kažete šta radite? Moramo se još dobro da zakrpimo. Zaptiva oko cevi, PVC cevi, zaptiva da ne može da se vraća voda Ne smije da se na vraća. u kupatilo. Na pates. Ne smije da vraća. Ja sam tu mislio krstaču neku da stavim od žice na taj. Pa na taj PVC. Ne. Da dlake kupi ili tako neko, kao, da mogu da čistim. Zato što će se to onda čistiti svaki drugi dan. Šta će se? Zato što će to onda čistiti svaki drugi dan. Aha. A ne ide Razumijem, ali ne ide to tako. Kažem opet, bilo bi fabrički napravljeno da mora da se Da. zaštiti na taj način. A bilo bi dobro da imaju krst jedan, recimo, bar najobičniji. Ko? Pa te cevi tu na... Pa ne, zato što sve onda ostaje unutra. A širina ovog je dovoljna da prihvati ono što bude izašlo iz ove cevi. Sad, ako se suši i taloži na zidove, onda će se doći će do zabušenja. Da, to je to. A to nama se nadamo neće da se desiti. Super, ovo smo rešili. Ova redukcija, ali ne treba više? Ne. Ne treba ništa. Ona je ispravna, ne morate je baciti. Šta mora? Ne morate baciti, rekao, ispravna je. Može neka Ispravna je, zatrpati dobro, tamo, ostavit ću može ovdje, neka zatrpati važi. ovdje za... Ostavit ću, bit će ovdje da... Ne može, evo, Da. u fioci. I to može da se A i ne može se nađe, ja sam tražio na perme. Ima. Ima, 100 dinara. Da. To je to. Znači, kažete šta ste uradili? Zaptili smo cev da se ne bi vraćala voda iz sifona nazad, iz slivnika, pardon. Iz slivnika nazad Znači, kad ide iz kade voda, ide kroz cev? Ide kroz cev, izlazi ovdje, da se odavde ne bi vraćala nazad na ovo. Da. Zato smo to sad zaštitili. A inače ona ide sad u kanal, a iz kanala u slivnik.
taj okolo. Stavite sad ovu metalnu. Evo ovo. Ovo ćemo da stavimo Evo ovo stavite. privremeno. Preko. Tako, odlično. Nek stoji tu do 10 Što dana. se tiče ovog, ja bih volio da stoji, da se osuši, da se ne bi Da sad... se ne koristi sad. Ne, da se sad ne koristi naredna 2-3 sata da se osuši. Dobro. Bar do večeras ako može. Odlično važi. Da ne bi silikon popustio. Ne brinite, 2 sata, znači do 4. Pa 2 sata može i više, svejedno je Da, do 6. kako god. Da. Nosite to pa doneste kad budete, jel meni ne treba, doneste Evo makar kako se zove, ja ih imam koliko god. ovih. Da. Imam ih. Bar 6 komada. Da. Do 6, znači nemoj da koristiš hadu. Do 6, 7, mi to slušaj malo. To. Do 6, 7 hadu ne koristite, to slušaj malo. Eto. 6, 7. 8, to duže to bolje. To se ne prilazi što sad. Gosendario, posao smo završili. Jel tako, sedi? Da. Što se tiče cene, hoću nešto da vam kažem. Da? Ima jedno iznenađenje, ali morate doći ovdje. Ne, kažete ovdje, dođite. Ne, dođite ovdje da se vidite. Kupi. Jeste tu? Tu sam. Hoću ovdje. Što se tiče cene, Da. vi ne plaćate ništa. Sad, neće. Ne plaćate ništa. Neće si izreći. Ne. Neće se platiti ništa jer ovo je, s obzirom da ste pratilac, s obzirom da je ovo što se kaže dogovoreno rad na osnovu YouTube-a, Neće si izvući. ja vam poklanjam ove radove. Neće si izvući. Mene od srca vama. Hvala vam za gledalce, ali neće. Što se mene tiče, to je to. Neka, hvala vam, ali neće si izvući. Ne. Eto. I ovo da.